Gospodine Potiću, prošlo je vreme. Ne znam koliko ste imali vremena i prostora da se dobro pripremite, tek od subote startujete. Pa jeste, počinje ovo prvenstvo, drugi ovaj prolični deo. Što se tiče priprema, počeli smo na vreme, radili smo barem za sada kako je proteklo ovo vreme, ja sam zadovoljan. Odradili smo i onaj prvi kondicioni deo. U završnici zadnjih izvanredlja odradili smo ovaj taktički deo, evo kao i danas mogli ste da vidite, pripremamo neke taktičke zamisli, što nikad se ne zna utakmica u kom će pravcu da ode. Da. Za sada je sve kako treba, svi igrači su zdravi, što je najbitnije, što mene to raduje. S obzirom smo ranije imali nekih velikih problema, tamo počne prvenstvo, povredi se 2-3 igrača, sve one zamisli što smo stavili, sve to ode u drugom planu. Dok je za sada sve kako treba. I ja se nadam da ćemo u subotu da svi kao spremni, kao kolektiv, da pružimo jednu veoma dobru igru. Vidimo nova imena neka. Jeste, znači ja sam zaboravio da napomenem, imamo dva pojačanja. Bivši igrač jedinstva Martin Đunić i Stefan, bivši igrač Balkanskog. To su dva nova igrača, to su dva pojačanja u proličnom delu. Ja, što se tiče njihove igre, ja sam njih i ranije gledao, posmatrao. Imali smo u planu, pregovarali smo i ranije, nije to bilo, znači, da, da kažem, u nekih zadnjih nedelju dana, ali završili smo najbitniji deo, doveli smo ih. Ja se nadam da će one biti veoma veliko pojačanje za naš klub. Dolazi ekipa iz Blaca, koliko znate o njima? Ekipa iz Blaca je, najavljivali su ih kao outsidere, međutim, oni su u jesenjem delu pokazali da nimalo nisu naivna ekipa. Utakmica tamo se završila dobro po nas, da kažem, dobili smo prvu utakmicu, međutim, koliko imam nekih informacija, još jedno pojačanje možda su dobili u zimskom prelaznom roku, dobro su se pripremili, Dragiša, nama dobro poznat igrač, mislim da je pripremio neko iznenađenje i ja se nadam da će to biti pravi derbi u subotu. Zato pozivam publiku što većem broju da dođe da nam pruži jednu veoma veliku podršku. Alena, vidim, tu je negde okolo, još uvijek nije. Da, Alen se za sada priprema lagano, odradio je, da kažemo, od početka prošle te terapije, prošao je lagani uvodni deo. Ja se nadam za mesec dana da ćemo polako da uvedemo njega u igru i da možemo da računamo i na Alena.